kako bih rekao, ovo je sad neka faza u kojoj svi u stvari procenjuju šta će ko dobiti i izgubiti tako nekim velikim ratom. Naravno, Amerika bi najviše izgubila, ali bi bilo jako puno žrtava, mislim, u tom ratu. Mnogo bi ljudi izginulo tamo. I onda svi su u stvari jako oprezni. Meni je to interesantno da Amerika prvi put nije agresivna, znaš, nego su baš onako, oni pokušavaju da smire Izraelce. Izraelci su se upecali, ne znam kako će da isplivaju iz ovoga, mislim, ta njihov brzi rat, to što će oni... Ako pratiš ove Telegram kanale, žrtve su im jezive. Znači, to su tela vojnika svuda posejana, mislim. Sad, dobro, svaka strana laže, ali Hezbollah je rekao da je preko 115 tenkova već uništeno, tako, onih Merkava, pa da imaju 1000, znači to 10% već. Rat ih je do sad koštao, negde sam pronašao, 74 milijarde dolara ih je koštao za ove 3-4 milijarde. Rat je jako skupa robota, ali tako. I veliko je pitanje kako će se to nastaviti. Znaš, mislim, u kom pravcu će biti, vidim da pregovara i s Hamasom. O kao trodnevnom prekidu vatre. Trodnevni prekid vatre će verovatno biti trajni prekid vatre, ali tako. I epilog toga će biti stvaranje palestinske države. Znaš, a to je strašan poraz Izraela. Mislim, jer ideja bila se očisti taj pojas Gaze. Ali da se vratim na nas. Tako da naša situacija je s jedne strane nikad bolja, a s druge strane nikad gora, zato što većina ovih partija koje su na vlasti su potpuno spremni da poslušaju sve što im se kaže. Čak bez obzira, znači, von Leyen je bila ovde i rekla nam otprilike u stilu, vi nemate šta tražite, Kosovo mora se priznao, mi ne računamo na vas uopšte, a onda juče kaže ubrzani put Srbije u Evropsku uniju, ubrzani put u Evropsku uniju, znaš. To je onako baš, ne znam, mislim, tužno je da nas naša ministarka za evropske integracije, mi i to čudo imamo, kaže da smo stvarili veliki napredak u svim poljima i otvarat ćemo nova poglavlja, nove klastere, kaže. U izveštaju koji je izašao Evropske unije se kaže da ne zadovoljavajuće napredovanje Srbije i da zaostaje po pitanju, ne znam. Ima jedan deo, kad kažu da zaostajemo po ljudskim pravima, to stvarno izaziva osjećaj gađenja i povraćanja. Znaš, Evropska unija koja je kršila sva moguća ljudska prava i još uvek krši, a oni nas optužuju da krši ljudske prava i za, kaže, nema slobode medija u Srbiji, a u Evropskoj uniji je uvedena zvanična cenzura. Znači, zvanična cenzura koja cenzuriše sve živo što im se ne sviđa, znaš. A onda, kod nas je slaba sloboda medija. Hoće da kaže...